kraja maja i početkom juna. Obilne padavine unele su ozbiljnu zebnju u domove proizvođača krompira. Kako i ne bi. Smrad truleži koji je dopiro iz atara bio je nedvosmislen signal da nemaju ničem dobrom da se nadaju. Mnogi stručni konsultanti nam rekoše da su listom odustajali od kontrole krompirišta. Jednostavno, kada bi došli na domak zasada, neprijatni miris im je jasno davao do znanja da njihova struka tu više ne može da pomogne. Naravno, najteže stanje bilo je u krompirištima u Banatu i Vojvodini uopšte, jer se tamo voda najduže zadržala. Ali teško je bilo i krompirašima u drugim regionima. Pa ova godina, ja ne pamtim ovakvu godinu zadnjih 10 godina, koliko, da kažem, koliko sam ja preuzeo proizvodnju u krompiru. Izuzetno povoljni uslovi su bili za bolesti. Nenormalno velike padavine smo imali, temperature visoke, što su idealni uslovi za pojavu plamenjača i alternarije u krompiru. Retko možete da vidite u našem kraju, verovatno i u celoj Srbiji, usev krompira da bude potpuno zdrav. Znači, kod nas imali smo 6 ili 7 tretmana do sad i mislim da ćemo još jedno 2-3 tretmana do kraja da odradimo. Što, kažem, ne pamtim godinu kad je toliko rađena hemija da bi usev bio ko što treba i da bismo imali prinose dobro. Uprko svemu ovome, porodica Stojković danas ima čemu da se nada. Naravno, sreća sa tim gotovo da nema nikakve veze. Jednostavno, u okruženju bezbrojnih problematičnih krompirišta, njihovo odaje utisak da je sve bilo u najboljem redu. Ipak, oni znaju koliko je truda i promišljenosti bilo potrebno da se stigne na domak uspeha. Krompir traži dosta nege, dosta zaštite. Najveća poenta u svoj toj priči je da se na vreme krene sa zaštitom, znači preventivno da se radi zaštita, da pre nego da se stvore uslovi za pojavu bolesti, da bi mogao da se isprati usev do kraja da bude potpuno zdrav. Normalno, bitni su preparati pre svega, a i veoma bitna stavka je trenutak primene tih preparata. Nekada su sati u pitanju da li pre ili posle kad se prska da se efikasnost preparata postigne ko što treba. Ove zasad je još 10 dana i on je završio svoje. Znači, on je još 10 dana mu fali da zatvori vegetaciju, što je dobro, što, znači, poenta je da do kraja vegetacije listna masa ostane potpuno zelena i zdrava, da bi krtole mogle da napreduju, da se nalivaju. Znači, mi prošle godine smo na ovoj parceli imali oko 60 tona po hektaru prinos. Da ne kaže sad ove godine možda neku tonu manje zbog uslova kakvi su, ali biće prinosa dobri. Pa verovatno će biti negde tu, možda gde smo išli prskalicom, gde je prskalica prolazila i smo morali da tretiramo bukvalno posle svake kiše. Gde su uslovi, gde je bilo blato, tu će verovatno plodovi da budu malo deformisani od previše vlagi, previše zbijenosti zemljišta. Iako su Stojkovići iz Navalina nadaleko čuveni po proizvodnji paradajza u plastenicima, godinama unazad posvećeni su i proizvodnji naše najpopularnije krtole. Odnedavno su u tom segmentu proizvodnje napravili iskorak od koga u budućnosti mnogo toga očekuju. U Leskovcu imamo 7 hektara krompira merkantilnog, ali odlučili smo se da proizvodimo semenski krompir za sopstvene potrebe na Vlasinskom jezeru. Znači, to je visina 1350 metara. Jedan glavni razlog je što u Srbiji imamo veliki problem sa nabavkom semenskog materijala, krompira. Sve manje se proizvodi semenski krompir, uvozi se iz Holandije, koji nije dobar kvalitet. Znači, ne mora da znači što je holandski da je dobar. Imali smo problema i sa nicanjem i sa svim i svačim. Tako da smo sami odlučili za sopstvene potrebe da radimo semensku proizvodnju na Vlasini. Pa promjena lokacije obezbeđuje, pre svega zbog semenskog krompira, velika nadmorska visina. Znači, preko 1000 metara nadmorske visine nema štetnih insekata tipa vaši i ostale koji su prenosioci virusa u krompiru.
Tako da je to jedan jedini razlog što se radi na velikim visinama. Vektori virusa nema. Drugo, temperature su idealne za rast krompira, preko 25-6 stepeni usred leta nisu veće temperature, za razliku od ovde dole gde budu i 40 stepena. Tako da, isprobano je to već, vrhunsko seme se proizvodi gore na Vlasini. Za sada, kako Vladica reče, namera Stojkovića je da na Vlasini proizvedu kvalitetan semenski krompir za svoju merkantilnu proizvodnju u Leskovačkoj dolini. S obzirom na složenu logistiku koja je potrebna da se ova ideja realizuje, logično nam je bilo da ga upitamo da li ovaj poduhvat može da preraste i u nešto ozbiljnije, u komercijalnu proizvodnju domaćeg semenskog krompira, nešto po čemu su Srpska gorja dugo bila čuvena, a danas ozbiljno gube korak u trci sa konkurencijom zapadnoevropskih kompanija, pa čak i onih zemalja koje nemaju ni približno povoljne uslove za ovaj posao kakvi vladaju na našim planinama. Svakako da razmišljamo da radimo. Ovo je godina, prva godina da vidimo gde smo i šta smo. Da kažem slobodno, veliki su troškovi, rashodi su veliki, ipak planina je, to je 100 km odavde, da se ide, da se dođe. Kad završimo godinu, vidit ćemo na čemu smo i onda, ako se uklapamo, da kažem, u toj priči, ulazimo u ozbiljnu semensku proizvodnju, registrovanu semensku proizvodnju krompira. Svi koji poznaju Stojkoviće, oni koji su imali prilike da se uvere u njihovu odlučnost, promišljenost i spremnost da neprekidno uče, uvereni su da će uskoro, jednako kao i u proizvodnji paradajza, oni postati značajna adresa u srpskoj krompiraškoj priči.